Roditelji koji su stekli uvid i podržali razvoj svog deteta i vaspitači koje svake godine deo sebe na poklon daju jednoj generaciji dece. Draga deco, poštovani roditelji, imam čast i zadovoljstvo da u ime gradonačelnika A da li vi znate šta je srce? Šta je srce? Bravo, dušo, srce je ljubav. Deco, a pesnik će da vam kaže. Srce je pesma koja traje, a traje samo ako se daje. Jel tako, Biljo? Šta je srce? Pesma koja traje. Kao što i vi trajete. A deco, a da li vi znate šta je mama? Svaka vam čast. A da li znate šta je mati? Blago, meni sve. A da li znate šta je knjiga? Ja ću da vam kažem još nešto. Knjiga je ogledalo sveta koje se čitanjem povećava. Iz nje nas gleda nebo i ono oko što nikad ne spava. Evo balon. Balon je knjiga koja ide visoko, ali vi idete još dalje. Evo polako da pitamo. Čučkaj! Djeco, samo da kažem vaspitačima da ćemo na kraju ove numere, kada bude ono poslednji ura, pustiti balone da odu daleko u sobu. Važno? Srećam upita da vamo vamo, kad se srećam upita da vamo vamo, kad se srećam i kad ću uzdorim sreću tu da neš, kad se srećam upita da vamo vamo, kad se srećam prstima puckajte ti, kad se srećam prstima puckajte ti, kad se srećam i kad ću uzdorim sreću tu da neš, kad se srećam prstima puckajte ti. Kad si srećen kolenom podavši ti, kad si srećen kolenom podavši ti, kad si srećen i kad želiš drugim sreću tu da beriš, kad si srećen kolenom podavši ti, kad si srećen lupi nogama o bol, kad si srećen lupi nogama o bol, kad si srećen i kad želiš drugim sreću tu da beriš, kad si srećen lupi nogama o bol. Kad si srećan vikni glasno tako ura, kad si srećan vikni glasno tako ura, kad si srećan i kad želiš drugim sreću tu da deliš, kad si srećan vikni glasno tako ura.
srećan i ponovi ovo sve. Kad si srećan i kad želiš drugim sreću tu da deliš, kad si srećan i ponovi ovo sve. Dragi naši predškolci, želimo vam srećan polazak u prvi razred, da ne zaboravite vaše vaspitače i drugare iz vrtića, da nas se uvek rado sećate i da se vidimo za 12 godina na ovom istom mestu, ali na amatorskom plesu. Jel važi? Bravo!